Pokreni akciju Spreči diskriminaciju koju finansira Vlada Republike Srbije, Kancelarija za ljudska i manjinska prava, koji je deo programa Promocija, tolerancije i ravnopravnosti u cilju unapređenja položaja osetljivih društvenih grupa. Ovaj projekat ima dosta aktivnosti, a osnovni cilj mu je povećanje svesti društva, pre svega dece i mladih, o značaju tolerancije, poštovanju ljudskih prava i aktivizmu mladih. Očekujemo da mladi u celom Pirotskom okrugu smanje svoju netoleranciju prema svim manjinskim grupama, kao i diskriminatorsko ponašanje prema njima, a takođe ostvarit će se promena kod dece i mladih u razumevanju pojmova kao što su predrasude, diskriminacija, stereotipi. U okviru realizacije ovog projekta priprema se pozorišna predstava koju udruženje radi u partnerstvu sa pozorištem Hristo Botev iz Dimitrovgrada. Režiser predstave biće poznati glumac i režiser iz Dimitrovgrada Deo Čarligov, a glumiće glumci iz Dimitrovgradskog pozorišta. Premijera predstave očekuje se prvih dana juna, a u prvoj polovini juna predstava će se igrati još i u Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici. O terminima održavanja predstava bit ćete blagovremeno obavešteni. U sklopu ovog projekta ovih dana izaći će iz štampe i brošura o ljudskim pravima, čiji je autor pravnik Miloš Colić, a štampa se i flajer koji će se deliti deci i mladima u gradu. Takođe, u sklopu realizacije projekta pokrenut je web sajt sprečidiskriminaciju.com, gde zainteresovani mogu naći aktuelne informacije o ljudskim pravima u Srbiji. Još jedna aktivnost na ovom projektu je nagradni konkurs koji je raspisalo Udruženje Vizija za najbolju pesmu i fotografiju na temu tolerancije i nediskriminacije. O konkursu detaljnije informacije će vam reći Aleksandar Ćirić. Radi se o nagradnom konkursu za najbolju pesmu i fotografiju na temu tolerancije i sprečavanja diskriminacije. Tema konkursa je tolerancija, sprečavanje diskriminacije, poštovanje različitosti među ljudima. Konkurs je objavljen u listu Sloboda, kao i na web stranici udruženja, zatim web stranici sprečidiskriminaciju.com, kao i na mnogim internet portalima. Rok za konkurisanje je 20. maj, a najbolje 3 rada biće nagrađena knjigama, a 5 najbolje rada biće sastavni deo brošure o kojoj sam već govorio. Do sada je na konkurs pristiglo preko 120 pesama od ukupno 50 autora. Pošto svakog dana pristižu novi radovi, za završenje konkursa očekujemo da imamo više od 150 pesama. A što se tiče fotografija, tu je odziv malo manji, ali je zadovoljavajući, pa tako da trenutno ima oko 40 fotografija pristiglih na